Drugovi ili braća? DNK. Mi smo drugari celog života, družimo se tu ispred zgrade, znači drugari iz kraja, a možda smo čak i braća, po dedine linije. Ta ideja javila se Vladi pa odavno, par godina unazad, a ja sam saznao nepunih možda 7 do 10 dana. Kada sam saznao da možemo možda čak da budemo i burazeri, pa bilo mi je s jedne strane i drago, zato što sam rešio neku, možda neku skrivenu tajnu za njih 60 godina. Vladin otac je bio usvojen i to od strane rođenog oca. Tako se smatralo ceo život. Međutim, neke se stvari nisu poklapale. Jednog dana došla komšinica ispred zgrade i odjedan put kao grom iz vedra neba spomenula kako je lepo videti kad se dva brata igraju sa decom. I onda sam ja zapitao koje dva brata, a znajući neku priču od ranije, jednostavno dao sam da prećutim to. Ona kaže, pa naravno, Igor. Zatekla me malo, zato što je to bukvalno bilo nešto kao direktno. Opet u meni se javilo nešto, možda je senilna baba, možda, a možda jednostavno ne može da prećuti do kraja života neku tajnu koju je znala ona. Da nije bilo nje, sigurno i moje žene koja me u sve ovo terala, gurala, ajde da čačkamo, ajde da vidimo da li to postoji šanse. A ceo život njegov otac i moj otac su strašno lični. Sve je ukazivalo na to da Vlada i Igor imaju zajedničkog dedu, to jest da su njihovi očevi rođena braća. Osjećam se da je čudno, zato što sam eto izgubio sestru i nisam imao ništa rođenog, jer doduše imam brata od strica, tako da uvijek sam volio još da imam braća i uvijek sestru i još jednu sestru da imam, tako da Vlada mi je sad baš došao ono, u pravo vreme. Za brate još jednog. Pa šta se menja? Ja i Igor imamo savršeno drugarstvo, deca nam se savršeno igraju. To bi za nas možda bio samo jedan veliki plus, a kod mene se javilo nešto da jednostavno iščaš, ako se desi da jesmo vraća, da sam uspeo nešto da iščaš, kao što je 60 godina bilo skriveno. Drugo, da imam brata i drugo, da znam neku svoju poreklo ko je, šta je, kad neko kaže ej, genetski nešto ima predispoziciju, nemam pojma, ne znam. Život je jedan veliki san. Složio bi se sa njim, ali dodao bi još život je lep. Ako možda ga živiš? Naravno. Život bez osmeha i nije neki život. Dokumentarno DNK. Milanče! Čekaj. Ne čujem se. Vlado? Molim? Dobar dan, ja sam Nataša i ekipa iz emisije DNK. Evo nas čekate? Da, izvolite. Na koji sprat? Četvrti sprat, stan 19. Evo, ulazimo. Pridržat ću vrata. Znači, lifta nema. Ali me raduje to što je sprat ima. Pa ne snimate. E, ovo su sve poluspratove, ništa, tek je 7. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Vlado. E, Vlado, možemo li ti? Može, naravno. Kako ti imaš stomak kad ideš peško svaki dan? Svaki zimi nosim drva. E, ali stomak je tu. To je tu. E, baš je teško da se popne, svi smo se zadihali. E, hvala. Drago mi što ste došli. Dobar dan, bolje vas našli. E, što da vidite to su? Vojitelj kad dođe sebi, nastavit ćemo emisiju. Uf,
Šalim se. Sedi glada. Tako, ništa, ispričaj mi što smo došli to dok ja malo dođem. Sve iz početka ovo. Znaš, ti gledaš naše ove emisije? Gledam. I šta ja obično pitam, zašto ste nas zvali? Ponovo ću se im štrajiti. Šalim se. Da počnemo priču iz početka. Može. Mi smo, koliko sam ja shvatila, došli ovde da utvrdimo da li je tvoj drug iz detinjstva i komšija možda tvoj polubrat. Tako je, polubrat od strica. A kako ide ta sad priča? Ta priča ide ovako. Moj otac je usvojen, zapravo usvojio ga je moj, ja ću nazvati deda i baba, bebe i Ljilja deda. Bebe je bio, radio je u državnoj bezbednosti u UDBA tada i bio je u uporednoj vezi, zapravo njegova biološka majka Milica, mog oca, i moja bila švalerka, da kažem tako. Čekaj. Tvoj deda je imao brak sa... I živio je sa svojom nekom ženom. Da, sa mojom babom, Ljiljom. A imao je ljubavnu aferu sa tvojom biološkom babom. Da, Milica. Znači, tvoj deda i njegova žena... Nisu mogli da imaju deca. Dobro, i živjeli su zajedno, imali brak i sve to. I onda se pojavila ljubavnica koja u stvari rodila tvog tatu. Tako je. Aha. I to je priča bila koja je išla, znači, od detinjstva tako. Čekaj, pa onda on posle živeo s tom ljubavnicom ili... Ne. Ta ljubavnica njegova, zapravo moja biološka baba, za nju sam saznao i bila je priča za nju, da je žena sumljivog morala, inače rodom iz Bosne, živjela u Ćupriji i umrla je 60. godine u Ćupriji od sepse, od posledice nekog abortusa. Zapravo, moj deda, bebe, je toj svojoj ljubavnici, mojoj biološkoj babi Milici, naredio da ostavi dete u porodilištu, zapravo mog oca, zato što je i ona nije imala zapravo nigde da ide s tim detetom, ali on je naredio njoj da ga ostavi u porodilištu, da bi on došao sa svojom suprugom, Ljiljom, i usvoji faktički svog biološkog sina. I s time se živelo godinama. A čekaj, šta u tom trenutku govori njegova žena? A pa njegova moja baba je, ja mislim da, ne da mislim, nego znam, da je bila ubeđena da oni usvajaju samo jedno muško dete, zapravo mog oca. Da ona nije ni znala da je deda bio sa njom u nekoj ljubavnoj vezi. Aha, ona misli, pošto ne mogu da imaju dece, oni usvajaju neko dete. Zapravo da. Ali... A je li ta žena nekad za svog života saznala da to je usvario njenog muža biološki sin? Ako možemo da kažemo da li uopšte posle ovih priča sada, da li on uopšte biološki sin moga dede. A mi smo zbog toga i ovde. Naravno, zato sam vas i pozvao. Da bi, pošto sam čuo priče, zapravo tu priču ja znam od svog detinjstva koju sam čuo od moje majke, da postoji šanse da je komšija iz trećeg ulaza zapravo biološki otac moga oca. A igrom slučaja, skoro ispred zgrade, nalazim se sa decom svojim koje se igraju i dolazim u situaciju da mi prilazi starija žena, gospođa, komšinica takođe iz zgrade i počinje sa pričom kako je lepo videti da dva brata se igraju sa decom. Da ja počinjem sa pričom koja dva brata, znam da sam jedinac. Kažem, kako je dva brata, što kaže, Bože, Vlado, zar ti, sine, ne znaš da ste ti, Igor, Ambruš, kaže, braća od rođenih striča. I kažem, odakle je vama ta priča? I baba počinje da mi priča priču. Priča ide ovako, da je zapravo Miroslava Lukić, moja biološka baba... A u stvari ljubavnica. Zapravo ljubavnica mog dede je bila u uporednoj vezi sa deda Pajom, koga Ambruš, koga ja nisam ni poznao, jer čovjek umro 80. godine i radila je zajedno sa njim u staroj železari, gde je ta komšinica zapravo, kako ona kaže, radila zajedno sa njima u staroj železari i gde je zapravo deda Paja biološki otac mog oca. Kako je ona zapravo po njenoj priči ide sledeće, da je ona ostala trudna sa Ambrušem
gde je taj čovjek insistirao od nje da ona uradi kiretažu ili abortus, kako se već to kaže, i gde ona nije prvo je negirala, nije želela da bude da uradi to, posle kasnije već nije ni mogla da uradi, a da je svo vreme ta komšinica kao bila jako bliska s njom i da je ona svo vreme išla kod tog nekog ginekologa koji je tad bio, ne znam, Kralja Petra u ulici, to je cijela njena priča. Kad sam čuo tu priču, poznajem Igorevog oca, koji neverovatno sličnost ima sa mojim pokojnim ocem koji je umro 2010. godine, dolazim do jednog, ajde kažeš, malo neki crv sumnje počinje da se rađa, ajde nije saznanje, saznanje će se Bože zdravlje desiti sad, kad budemo, ako budemo ja i Igor radili taj DNK, ali da tu nešto ima. Ulazim u priču sa mojim stricem, očevim bratom od strica, od tog deda bebeta, familije Marković, i počinjemo neku bezveze priču, gde ja počinjem da pričam, čuo sam takve i takve priče, žena mi je to rekla, potvrđuje mi takvu priču, da li je to tačno, da moj otac zapravo nije bebetov sin. I on kaže, potvrđuje mi priču da zapravo postoje šanse da je neko drugi biološki otac mom ocu, da, ja kažem, znači bebe nije mogao da ima dece, pošto dva da braka imao i nije imao dece, onda misli još dece... Taj tvoj deda. Taj moj deda imao dva braka, nije mogao da ima dece, onda mi je bilo jako čudno da se on 55. godine uzeo sa mojom babom, a da već 56. sa svojom švalerkom, od svoje švalerke, usvaja dete. U svojoj 30. godini, što je meni nezamislio, sad ćeš ti da ustoješ u 30. godini, jako i mlad si, još možeš, možda čak i da pokušaš i sve to, i da je on usvojio, do duše. Do kraja svog života, moj otac je, znači, kompletnu zaštitu, podršku, svega je imao od svog oca, zapravo usvojitelja, ako su ustanovi, bebeta. Znači, ono je bio jednostavno neki, da kažemo tako, znači, stup. A čekaj ovako, tu kroz, ti si bio mali, možda se sad toga ni ne sećaš, tvoj deda, da li je on umro sa idejom da on jeste biološki otac tvog oca? Pa slušaj, ne znam da li je umro sa tom idejom, ali znam isto tako da je, znači, prema mom ocu se ponašao kao njegov biološki otac. Za sve njegove znači propuste u životu, zapravo i za razvod sa mojom majkom, i za šta god da je napravio loše, on je bio taj koji je rekao, ne, moj Borko je u pravu, znaš, sve šta je god da je bilo, bilo koji problem da je imao, on ga je rešavao, jer to je ipak bebetov sin, rešavao se ovaj mali uticajan čovek i ljudi su ga voleli, jednostavno, dajte. Da. A otac tvoj, da li je on imao neke sumnje, čiji je sin, pošto je ceo život čovjek znao da je usvojen, da li je možda tražio da vidi, da li je viđao tu biološku majku? Da, biološku majku nije mogao da vidi, nije mogao da vidi, on je imao 60. Ali isto tako kod njega se javljalo, on je zapravo posle toga našao i sestru, polu sestru po majici. Moj otac je našao, koji živi u Ćupriji, s kojim je ostvario 2000. godine kontakt i do 2010. je bio u kontaktu sa njom, i on se uvijek prisjećao neke priče kako je kad je bio mali, kako je neka žena pokušavala da ga otme kao od majke, da je to bio neki problem. Kasnije kad je upoznao svoju polusestru po majici, shvatio je da je to u stvari bila njegova majka koja je pokušavala da uzme svog sina od bebeta, kada je već imala svoje stekle uslove da može i to dete da prihvati. Međutim, deda je nije želeo ni po tačkom raznom da dođe u kontakt ta Miroslava sa mojim ocem, njegova biološka majka, da dođe sa sinom u kontakt. Ona umire 60. godina. Moja tetka nije ni znala da ima brata, sve dok nije, ne znam, 70 i neke godine, koje ona je trebala neke papire da uzme u opštini šta kako će upri, kad je pogledala da ispod njenog imena piše muško ime i isto ime i prezime majke, isti podatak, ona je pitala ko je taj čovek, ko je ovo zapravo, tako je njena priča kako ona došla za svog brata, i ovo su rekao kao to su službene beleške, to ne sme da se gleda, otišla kući njenih babu i dedu koji su je odnegovali tamo u Ćupri.
pitala šta kako i došla do, te, do tog saznanja da ona ima polubrata u Smederu. To je svog tatu. Mog tatu, da ima u Smederu. I čekaj sada. Sada ćemo mi da ustanovimo da li je tvoj drug iz detinjstva u stvari tvoj brat po dedi? Ne po dedi, da ustanovimo da je po dedi. Znači da je moj brat drug iz detinjstva zapravo moj brat od strica. Zapravo njegov otac i moj otac su braća po ocu. Da, imaju isto godine. Deda vam je isti, to hoću da kažem ja. Da, nam je deda isti, tako je. Dobro. A gde je sad taj tvoj drug iz detinjstva? U kuhinji. U kuhinji? U kuhinji. Vi njega držite u kuhinji, da upoznamo ovog zaključanog čoveka u kuhinji. Ajde, izvoli. Evo, govori zaključan čovek. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Igor, dragi. E, drago mi je. Ćao, ja sam Nataša, ma, vi ste supruga. Jo, izvinite, ja htela da prođemo ovde da vi svi prođete gde hoćete. Kaže, Maja, nemoj mene prvo, ja ću da se ubacim ovde. Onda vi, jel možemo na ti? Možemo. Igore, kako si? Da li si ti često ovde zaključan u kuhinji? Pa relativno, žena mi je inače kod kuće zaključava pored šporeta, tako sam navikao da se. Jel stroga žena? Nije. A šta žena kaže na ovu priču da, ovaj, i šta ti kažeš? Pa u suštini, ovaj, ona je to znala pre mene. Ja sam saznao pre 7 dana, inače, ovaj. Pre 7 dana? Da, sam saznao. Tako da, kako ovaj... to me zanima? Pa, Keva mi je inače iz Grodske. I onda smo bili sad za vikend, pošto sam bio na odmoru i bio sam kod nje tamo u ovoj kući. I gde je ona kao, pošto je radila, nije mogla da dođe ovaj, pre subote i onda kao, ajde da dođemo, Vlada će nas kao doveze, nije kao še. I ja rekao, dobro, gde ćeš sad, rekao, krećimo, šta ja znam, rekao, ovaj, u gužbi smo nekoj, nemoj sad, ono, kažem, ali ono, vidimo, ona što je uporno bila, ko, ma daj da dođem, kaže, šta sam imao veze, da kapicu popio, ono, ljudima, ko rekao, ok, ništa, nije sporno, neko. Gde su naravno oni došli, ovaj, slujeli smo kapicu i ovamo i sve to nešto, ajde probaj, ajde ti, jer nam šta je čemu problem i Vlada je krenuo s tom priču. Gde ja ga nešto nisam bilo znao šta razume, ali u principu... Pa dobro, dosta je komplikovano. Da, komplikovano, ali sam ja u principu, kad sam vidio što je o svemu se radi, ovaj, da. Shvatio sam čemu je reč i onda stvarno mi je bilo nešto nepoznato, stvarno nešto strano i iznenadio sam se iskreno, kažem. A šta ti misliš ovako, jeste vi braća od strice ili niste? U današnje vreme sve je moguće, tako da ja... Ali ovo je neko vreme koje nije baš današnje? Nije. Kakav je bio taj Vladin deda? Ti to nešto znaš o tom? Ne, ja ne znam, stvarno ja im čak imam da... A o tvom dedi šta imaš da kažeš? Pa eto, 6 godina sam ja imao kada je on umrao. Znam da je bio strašno dobar čovek, dobar je bio hemičar, laborant, inače u železari. Bio je ovaj, kao i svi ostali, nije se nešto ovaj, Bog zna isticao, skroman čovek, ovo, ali sam sad sa Ćalatom, kad sam bio razgovarao u vezi baš ovoga, i to sam ga rekao, ti znaš, on, i onda sam ga upoznao s ovom pričom, znaš te, i on govore, pa sve je moguće, zašto, pa kaže, on je bio sam, sve su ostali žene, bilo kod njega. A čak sam imao neke slike, mislim, neke sliku sa nekim ovaj, koleginicama, tako da postoji sumnje da je moguće da je to to. Da, a jesi čuo nekad za tu koleginicu Miru, Deniju? Nisam, ali kažem, baka mi je stara, baka je znači, i dalje vitalna i dalje sve ok, znači ona ovama, ali je 25. godište, a, možda bi ona znala da je pitam ime i prezime, mislim kako biše Lukić, Miroslava, da. Tako da ona bi možda i znala, a čak je možda imam i na slici, pa se gleda sliku sa X kolenicama, ali on nema, da. Ti ne znaš kako ona izgleda. Ne znam, ali stupio, kažem ti, stupio sam u kontakt sa polu tetkom, u stvari sa tetkom, polu sestrom mog oca, gde sam nju pitao, jel imaš ti slike majke vaše, Miroslave? Ona je rekla, da, naravno imam, kaže, ali pošto sam ja stara, ne znam je to kako se izbacuje na Face, ovo ono, kaže, vidjet ću sa unukom da izbaci i onda ćemo uporediti da li je to ta Miroslava, da li je zapravo bila tad u tom... I u njegovom porodičnom albumu. A? I u njegovom porodičnom albumu. I u njegovom porodičnom albumu. O, Bože, Bože. Moja baka je učeo, mislim, čupri, ali trenamo s tome bez isto je... A čekaj, da li bi tvoja baka htela da priča s nama? Al, teško, nismo ništa ni o njoj, ovaj, nismo ni spomenuli. Kažem, da doživili smo svašta u životu, ovaj, i skoro imamo i sin, da mi onda ne bi da je... Stresiramo. Da. Dobro.
ukrčuka, bilo je emisija, pa da je malo pripremimo da zniku rakicu, pa da... Dobro, sad prije nego što bude emisija, mora da ide ovaj deo sa briserima. Prvo ću Vladi, Marković. Ništa komplikuo. Majo, šta se vas brine? Šta je vama važno ovdje da mi uradimo? Pa važno mi je da saznam, eto, čisto najviše zbog dece. I zbog Vlade, naravno, ta priča njemu datira još od detinjstva, da postoji mogućnost, ali on to nikad nije hteo ni da čačka, ni da priča o tome. A šta zbog dece? Kako zbog dece? Pa zbog dece, evo, na primjer, deca nam se druži iz zgrade. Demo i Lazar, na primjer, kaže, mama, ja sam se strašno zaljubio u Minu. A to je Igorova čerka. Igorova čerka. Kaže Mina, nemoj Laza, molim te, možda smo mi braća, možda sam ti ja sestra. Kaže Laza, onda nisam. I eto, najviše zbog toga da ne bi sutra, ne daj Bože, došlo do toga, a da smo u srodstvu i zbog dece da znamo, na primjer, poreklo svoje dece. A inače, moglo da se desi, pošto je meni pokojna sestra, nisam izgubio sestru, ono 80. godište, a Vlada 82. Tako da je to moglo i nešto, i ranije da se nešto desi, ne de Bože, ali ja to nije se desilo, tako da boli sprečiti nego posle da... Da. A ja biste volili da ste braća? Ja njega ko klinca znam i gotio sam i volim i danas u ono više živo. Tako da, bilo ne bilo, meni on kao da je brat. Da, pa da, tu. Ja sam ga gledao kao momčićer zapravo. Baju u kojoj uvijek imao neka dobra kola, uvijek neka muzika, divio se tim njegovim nekim spoilerima, nekim njegovim ambicijama, koji i ja zapravo imam slične te ambicije. Slične kola. Sa spoilere, dobro. Za spoiler i za ostalo. Pa, a budimo jako, neće ništa promijeniti, mi smo već toliko dobri, jedino što može poboljšati da još budemo bolji, samo plus, znači minus ne, da. Sigurno. Strašno bih voljela da upoznam još nekog, možda tvojeg oca, da li bi on hteo da priča s nama? Pa teško, kažem, imao je on neku tešku operaciju, četvorostruki bajpas i on je sad stvarno malo stišten i nervozan je strašno, pokušao sam ja s njim sve ovo da ga neko ubodim, ali ne želi jednostavno to, ali znao je Vladinog oca, super su zajedno radili u Železari, pokazao sam mu čak i sliku i kad je on vidio, opa kako ne znam Borka, pa sam je dobar čovjek bio, pa izlazili smo zajedno, malo te ne, znači... A oni bi sad, ako ste ustanovi ovi rezultati kao pozitivni, u stvari su to dva rođena brata. Dva rođena brata, da, po dedine linije. Po dedine linije. Da, po dedine linije. I strašno i liče, da. Liče? Ne, imam strašno sliče. Ali imate vi neke fotografije? Ja imam, da. Znači, rekli ste da je vaš deda bio jako dobar, ali u stvari je bio veliki ljubavnik jer je radio u ženskom kolektivu. Moja baba je bila sumnjivog morala i radila s muškarcem u kolektivu. I eto što onda ispadne. Vrlo je, u stvari priča je jednostavna, kad čovjek malo bolje razmisli. Da, od prilike. Dobro, ništa, odoh nosim ovu u laboratoriju i onda se vidimo za par dana. Doviđenja, prijatno. Doviđenja, čao. Ekipa u Centru za genetiku spremno je prihvatila uzorke i stavila ih u proces analize. Za samo nekoliko sati Nataša će znati da li su Vlada i Igor braća ili samo drugovi. Kako ste? Ja se malo ispred dok čekam, luknem ovako da se malo pripremim. Hvala, dobar dan. Dobar dan. Ćao, kako ste? Ćao. Dobro smo. Imali ste neke goste? Imali smo goste. E, pa to je baš lepo. Sad smo došli mi da nastavimo da budemo... Mogu, sedi. Ajde, hoćeš proći? Mogu. Ajde. Izvoliti. E, hvala, kako ste, što radite? Nemo ništa, pijemo kafcu, ste pričali nešto? Ovako jeste razložili ovo kad smo mi bili pa... Pa, komentaricali smo, jesu. Bez obzira, oni su pričali, iako jesu, iako nisu, oni ostaju u odličnim odnosima, dobri prijatelji. Kao i do sada. Kao i do sada. Ja se malo uvek ovako luknem, da se fokusiramo ovdje kad me nešto malo steže, sad me ništa ne steže, dobro sam raspožena, ne moram, ali to te akupresura tačke,
ovdje da čovjek oživi, ali kad je već živi i pri svesti, onda malo mu dođe energija. Tako da možete vi nekad da se malo lupnete. Ono što ne znam, da li je to, majko mila? Da dođeš malo sebi. Da, dobro. Može, probat ću i to nekad kad se pogubim. Kao sada, ne znam odakle da krenem. Šalim se, ono što me zanima je, da li si ti pričao sa svojim ocem? Jesam juče. Aha. Juče, da. Nešto sam vam napomenuo da ste bili. Čisto sam onako neko uvodno uvjetio da nešto nešto sam odradio. Bio je kao malo skeptičan, pa zašto to radiš, a te znam kuća, ali čisto zbog dece. Ništa, znači ono, on zbog dece, da se sutra, ako jesu, znači da su brat i sestra. I to je to, on je rekao, pa dobro, ajde, mada deda ti bio jeste malo na svoju ruku, tako da 90%, 90%, ja, na primjer, ako moje nešto, 90% da jeste, 80%. Sada, ako što se kaže nije, nema veze. Ostavimo dobri drugari do sad, čak i možda još jaču drugari. Još jaču, da. Pa da. Da. I zato ćemo na televiziju. Kad bi? Kad je? Kad je? Ima sve, ima ženski, ima sve. znači, njemu je 90% intuicija govori da jeste, a tebi? Tu smo na izra. Blizu. Tu ste. Tu smo. Dobro, da može, kako ne. Vladina majka je nam je pre neki dan isto rekla, eto, ti se komusti pošto da su radili jedan i drugi od Železaru i Borivo je i moći, ali Mihajlo. Onda kad se vraćao s posla, naravno niko klinci čekamo roditelje da nam dođu s posla, to je bez grade. Gde je Vlada u jednom trenutku dobro mi duše, jeste mlađi od mene, a ovaj poletao za mojim čatom i tata, tata, tata. Znaš, to je ovaj kada, ne, niti to tata, znaš, imali su, znači, sličan hod, imali su isto brkove, znači, svaka figuracija, ono, odgovarala jednom drugom čovjeku, tako da, ne, što što smo opet isto posumnjali da možda bude ovo. Je li bila ovih dana još neka priča? Nije. Nova, da se nije pojavila? Nije. To ja mislim da je i ovo dovoljno. Ja nisam bako da došao, bako rekao sam moram nju da pripremim, pošto je ipak stara vaka, možda i ona znam. Sve što nisi mene pitao, ne? Što si njih zvao, kad ja sve znam? Da sve znaš, nisi rekao. A gde je tvoja majka? Moja majka trenutno radi u Železari, a inače ne živi s nama, imam u kuću. A jesi pričao s njom? Pa jesam, pričao sam s njom, gde mi ona to ispričala, čak mi ispričala jednu neku anegdoticu gde je Igorev otac Čigašilja dobio na lutri, ne znam, u Ekspres politici i dobio Mercedes, da, 90. godina i slika izašla u novinama gde su njene koleginice rekla, hej, Zorice, Zorice, vidi Borko ti u novinama dobio neki auto. Ona kaže, ja pogledam, a već su bili razvedeni, Bože, zar ovaj dobio auto. Pogledam, kaže, vidi Borko, kaže, nemako biti, kaže, ne vidim lepo ni slava, ništa, pogledam, ja, a, Bože. Čovječe, strašno. To je to. Jedina neka anegdota koju sad ispričala sam. Da. Dobro, da mi bismo više bili ovako u neizvesnosti, jel jeste ili nije, rezultati su u koverti. Ja ću te zamoliti samo da pročitaš nakaz. Samo ovako. Ja bi ovom prilikom zamolio moju suprugu, pošto je ona glavni inicijator ovog svega, da pročita ona. Može. Kako ti odlučiš? Izvolim. Okrenut ćeš drugu stranu. Evo ovako, vidjet ćeš ovdje piše mišljenje, odavde ćeš početi natras. Da. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Vladimir Marković nije u srodstvu sa osobom čiji je uzorak obeležen sa Igor Ambruš po muškoj liniji. Bez obzira, mi smo i očekivali ovo. I ovo smo očekivali, što ništa ne menja stvar. Absolutno. Dobro, ali sad bar znate što vi kazali. Da, znamo šta, da, to da. Dobro, znači sad, pošto niste braće, možete budete prijatelji. Da, ne, mislim, ovi prijatelji što su, naravno, kaže, rođaci, roditelji od mladenaca. Da, da. Roditelji. Da, dobro, to je to.
Nama je drago da ste došli i da smo rešili jednu stvar. Da smo rešili stvarno jednu veliku pitanje. Da, meni. Da se kroz ceo život provlačilo i to i od njegovog detinjstva i što su svi govorili. Bitno da smo, da imamo ove rezultate, eto čisto da, da znam. Ja bih stvarno voljela da smo mi doneli rezultate da vi jeste. Nekako da. Bi mi baš bilo drago da. Jer vidim da ste baš da. U dobrim odnosima. Da. Ali je važno da znate šta je istina i kako da. u stvari da. Jesu. Da. Pa da. Naravno. Eto, sad, pošto znam da imate neku proslavu, ne bismo vas više zadržavali, odosmo i želim vam sve najbolje. Hvala vam. Nema na čemu. Ajde, vidimo se. Ćao, sve najbolje. Ćao, ćao. Hvala vam. Hvala vam. Zgrade i... Odjedan put kao grom iz vedra neba spomenula kako je lepo videti kad se dva brata igraju sa decom. I iznenadio sam se iskreno da kažem. I šta ja obično pitam, zašto ste nam zvali? Pa naučio sam šta radi. Da li si ti često ovde zaključan u kuhinji ili... Pa relativno, žena mi je inače kod kuće zaključila par šporeta, tako sam navikao da sam. I onda se pojavila ljubavnica koja u stvari rodila tvog tatu. Tako je. Znači, rekli ste da je vaš deda bio jako dobar, ali u stvari je bio veliki ljubavnik jer je radio u ženskom kolektivu. Jeste. Moja baba je bila sumnjivog morala. Da, dobro. I radila muškarca u kolektivu. Vrlo je, da. U stvari priča je jednostavna, kad čovek da. Malo bolje razmisli. Da. Zaključuje se da osoba čiji je uzorak obeležen sa Vladimir Marković nije u srodstvu sa osobom čiji je uzorak obeležen sa Igor Ambruš po muškoj liniji. A mi sad ovako malo, što se kaže, nasadno da popričamo. Kako se osjećate sad? Pa... Je vam krivo? Pa, s neke strane, meni jeste. Pa kad je i meni, a... Jeste. Ali, dobro, šta je to, mi smo i ovako ostali, mi smo i ovako dobri, ekstra drugo, često nedelje štiljavi zajedno, zajedno, sve, to je. Nama se to ništa neće promeniti, nastavit ćemo i nedelju, bolje zdravlje, da ponovno kupa nekog dobro to vreme. Da, da imate. Pa te stigmo. Čekamo, mislim, nosim i kodak kliče. Da, pa lepo se družite, zato sam i volela da budete, braća. Hvala, bar da želim da budu paketro, sve ćeš. Da. A dobro, sludno. Idemo dalje, što ćete dalje. Znači, možda taj mit ovako u životu kad kruži o nekim ljubavnicima, možda je to samo mit, možda oni nisu tako ni veliki ni dobri ljubavnici. Na kraju to ispadne. Ja ću sad po drugi put da odjelim emisiju, da vam poželim sve najbolje u životu, da ostanete tako dobri drugari, da se radujete i lepo provodite vreme zajedno i da kažem doviđenja, prijatno i da ode. Ajde, čao. Baš sam htela da budu braća. I sad mi tako teško, tu mi neka knedla nešto, mi tu teško mi zbog ovoga. Ne, baš mi je teško palo ovo, a obično stvarno nisam, ali sad ovo mi tako mi je nekako krivo mi je, jednostavno mi je krivo i ovo mi je baš teško palo sad.